sincerat. Doš tebi ili ovakvog mira? Što radiš? Opet budiš u prazno. Radi nešto. Šta? Gotovi večeru. Doći će ljudi. Sve je zgotovljeno. Kuvaj ručak. Skuvan je. Ako je skuvan, daj da jedem. Ne viči na mene, Dimitrije. Sutra je slava. Samo što ne pljusnu. Zalud sam prostirala. Sve je u zalud. Snimala sam kao da sam presečena na dvoje. A onda gde je kičma? Veliki crv. I on presečen izvija se. Neko se primakne, izvadi ga. Pa boli, boli kao kad se vadi zub. Ti, majko, uvek sanjaš takve snove. Dođu sami. Hoće li se jesti u ovoj kući? Nisu svi došli. Ne moraju ni doći. Pa da pričekamo još malo. Vi čekajte, ja ću da jedem. Srce si mi pojeo, prokleda si. Šta prvo da uradim? Da počistim? Da operem, da skuvam. Nauči sve krv. Nju ostavi na miru. Rodi kćer. Jeste, jeste. Neka ti ona pomaže. Ovde se više ne čeka za ručak. Dok smo čekali, ti nisi ni dolazio. U ovoj se kući ne sme ništa više reći. Uzmem dve kante benzina. Sve će dodati u vazduh. Ne sluti na zlo. Nema tu šta da se sluti. Gde si pio? Gde sam stigao? Ali si se odrljao, Simone. I ovako i onako ću od nečega da nadrljam pre ili kasnije. Što možeš danas, ne ostavljaj za sutra. Lako je tebi. Meni je lako. Da, meni je najlakše. Plašiš li se mraka? Ne. A vidiš, ja ga se plašim. Plašiš li se sunca? Ne. A ja se i njega plašam. Ovde me nešto steglo, kao da mi je kamen zapao. Imaš dlaku u grlu. Ceo dan si na nogama. Kad bi se konobar moglo biti sedeći, ja bih sedeo. Nisam rekao da imam proširene vene. Mene ovde, ovde me steže. Mora me kolje. Ne jedem, ne spavam. Zato piješ. Nego da ti otac nešto rekne.
Ne udaraj svoju muku na velika zvona. Nije svetu do toga. Ima i svojih jada. Ako pričaš nešto, onda kaže nešto lepo. Ili ne govori ništa. Puca nekom što se ti bojiš mraka. Kad kažem, lakne mi na duši. Da, lakne ti u duši, ali nama si dojadio. Dozlogrdio. Ne možeš da spavaš. Čudna mi čuda. Tvoja majka može da spava, ali sanja užasne snove. Da. Da, tome nema kraja. A ne pitaš kako je meni. Meni. Hoćeš da jedeš? Daj mi rakije. Bilo je dosta rakije. Otkud ti znaš kad je meni dosta? Pa znam. Sve vi znate bolje od mene. Ceo dan služim te koji znaju bolje od mene. Simone, daj rakiju, Simon, rakiju. Simone, čašu vode, Simon, čašu vode. Simone, ne tu rakiju, drugu rakiju. Simon, drugu rakiju. Simone, požuri, Simone, daj, Simone, ne daj. Simone, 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 dosta je, bre. Nije Simon mašina. Ima i on dušu. Sedite ovde, a Simonu ne date ni čašicu rakije. Dojadilo vam da ga slušate. Ima da pokupim svoje prnje i da zbrišem negde. Sad me drži za glavu da me utešiš. Tebe će da uteši žena. A ko će mene da uteši, koji sam vas stvorio? Ne sme se ovako slava jebem. Ma kakva slava jebem ti slavu? S kim da slavim slavu? Oprosti, sveti Nikola, ali sam vidiš s kakvom živinom živim. Vidiš. Dobar dan! Dobar ti dan, sinko. Robotički pobedio 2-0. Šta je, da nije kumro? Kad će pop? Predveče. Dokle ste stigli ovde, a? Još samo baklave. Donao sam ti šećer u prahu. Oda si mi živi zdrav. Danas sam pao s nogu od posla. Sve krenulo u trgovinu. A gazda me ostavio samog samo sa šegrtom. Kako čovjek da stigne, pa ono, bakalnica nije mala. Šta ima danas u novinama? Evo. Kako ne znaš? Ono što ima za mene, nema za tebe. A dobro, šta ima za tebe? Moja briga. Pa dve, Dimitrije, malo se oraspoloži, malo. Dimitrije će da se oraspoloži u grobu. Ima se vremena za umiranje. Koga mi ne znam. Kako si mi ti, Vera? Ah, meni je lako. Meni je najlakše. A tebi? Ne zajebavaj. Šta je rađevo u tome što sam te pitao kako si? Znaš ti. Ne znam. Nemoj ja da ti kažem. Hajde reci. Dosta. Šta ti je sad? Dosta. Stariji sam od tebe i kažem dosta. Nemoj da te odelamim po labrnji. Nema tog Rusa koji će ti pomoći. Rusa ostavi na miru. Trunut ćeš u zatvoru. Ali ja neću doći da te posetim. Eto ti komuniste, pa neka ti oni donose hranu. Ako jedan od njih preostane na slobodi. Pripremamo štrajk. Evo, imate samog Boga da uhvatite za bradu. Neće to biti običan štrajk. Ovoga puta ćemo da grizemo do kosti. Pivara, monopol, ložionica. Driblujete, samo driblujete. A gde su vam golovi? Nabijamo kondiciju da bismo na terenu izdržali svih 90 minuta. Biće i golova. Kad? Kad nam se i ti priključiš u tome, jadac. Ima mnogo onih što bi da sedu u publici, da grickaju semenke i da čekaju na golove. Ali, valja da se trči. Da se trči. Meni je lekar zabranio da trčim. Mogu da vam budem aut sudija. Politika je karta. A karta je Marta. A Marta je kurva. Sve je to. Sjaši kurta da uzjaže murta. Kusao sam tu čorbu. I slušaj, ne dam da se u ovoj kući govori o politici. Ne dam.
Ma kakva politika? Pa to su čaršijske trice i kućine. Vi ste političari i amateri. Vaša politika to je ono što načujete na ulici i pročitate u večernje štampi. A ti svoju crpiš iz božjih muda. Ne zanosi se, Andreja. I mi smo nekad bili u tvojim godinama. I odrasli ste, ali vam odande nije stiglo u glavu. Dobar dan. Teško mu da kaže dobar dan. Pritisle ga misli. On je filozof sa dva razreda Trgovačke akademije, jedva nosi glavu na ramenima. Ne daj Bože da smo ga dali na fakultet, priklao bi nas na spavanju. Hoćeš mi da ručaš? Ne, pojao sam ja ćevapčići u kantini. Zar ti nemaš kuće? U restoranu mi je slađe. Neću doći ni na večer. Znam da je slava, znam da će da dođe cijela rodbina i komšije, prijatelji, znam da će da pitaju gde sam. Imam posla. Znaš li da će to biti prvi put da neko ne bude na slavi? Idem na prijem. Na prijem, jutro su me pozvali, nisam nikako mogao da odbijem. Važno je, za mene je važno. Nećeš ići. Kako to? Kod kuće je praznik. Pozvao me šef, gospodin Herzog. Dolazi važan gost iz Nemačke. Svi će biti na okupu. Ceo krem Skoplje na jednom mestu. Bankari, trgovci, svetski ljudi. Ej. Šta im bi da tebe zovu? Ti ćeš mene uskoro da vidiš. Da neće rogovi da ti izrastu. Krila. Krila ima da mi porastu. Treba će vam dvogled da biste me vidjeli. Već ješ ti da letiš, bre. Preda nam je karijera, perspektiva. A ko je taj Nemac što dolazi? Marka iz centrale kompanije iz Berlina. Mama, ispegla mi ove crne pantalone, a? Ne dozvoljavam da ideš nikod kakvih Nemaca, sutra je Sveti Nikola. Vera, uradi mi ti to, tako ti Bog. Ima prvo mene da pitaš da li ona može da ti ispegla pantalone. A može li tvoja žena da ispegla moje crne pantalone? Ne može. Nemoj slučajno da si tako pegla. Zovi Ljilju, neka ti ona pegla. A je li taj Švaba dolazio ranije? Ne znam, nije. Po što sad onda dolazi? Ne znam, službe. A kako se zove? Herman Klaus, a šta bi još da znaš koji broj gaće nosi? Ja ne znam, ne znam. Ko vraga ti tražiš na tom prije? Kad se jednom čovjek nađe u pravo vreme na pravo mesto, ceo život će da mu ide kao po loju. Uđi, Jaco, uđi. Nemam kad, samo Andri da kažem dve reči. Mama, moram da idem. Kud ćeš sad i ti? Poslom tako ispalo. Kako tako ispadne? Uvek nešto ispadne. Uđi, Jac, uđi, nemoj stajati tu. Uđi, slava nam je. Posluži se kolačima, popij nešto. Žurimo se, tatka Marija. Znam da se žuri. Polako, nikad ništa nije moglo da se uradi. Kuda ćete? Poslom. Hoćete li doći na večeru? Nadam se. Ne znam. Sumnjam da ćemo se zadržati. Nadaš se, ne znaš, sumnjaš. Zdravo se. Kamion mi je kod vas na remontu. Dobro ga prišljopite. Bez brige, mi smo ti firma. Ovo je Andreja. Ima da ga udese tako da nećeš moći da ga prepoznaš. To mi je hleb. Odoste da pripremate štrajk, a? Da, hoće s nama, a? Neću. Onda doviđenje. Doviđenje. Boga ti, Simone, večera samo ti ostaješ. Što ne uzmeš ženu pod ruku i ne izađeš negdje? Gdje ima muzike? Toliko sam pijan da mi sve izađe na isto. Bila je Gilja. Ne interesuje me. Pitala je treba li što da pomogne. Rekao sam da me ne interesuje. Pozdravila te. Dok ste još bili mali, ja bih vas u oči slave okupala, presvukla i stavila u krevet.
Niste mogli da zaspite, smejali ste se do kasno u noć. Želeli ste da probate jela pre vremena. A u loncima se krčkalo, krčkalo. Sad se više ne smijete. I jedete po kafanama. O, moni, moni, ma, akademi, fencifa, o, fencifa, fencifa, opet ha, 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 una je pe, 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 una cepe, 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 una haus, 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 Mickey Mouse. Kasni još pola sata. A pre pola sata kasnio je još pola sata. Vozovi, vozovi. Popite nešto, gospodine. Popio sam tri kafe. Puknuću. U ovom gradu se pije, jede, igra kao da će sutra propast sveta. Ostalo mi to nije isključeno. Nejasan mi je dolazak gospodina Klausa. Osjećam se kao seoski učakom iz metropole dolazi inspektor. Imam neka čudna predosjećanja. Nemate čega da se plašite u ovoj selendri. Strah ne dolazi od realne opasnosti. Kopka me što nas u pismu ne obaveštavaju koliko će trajati posjeta gospodina Klausa. Da je to običan obilazak. Sve bi trajalo na tri protokolarna dana. Da li ste Evo Andrejević pregledao poslovne knjige? Jeste. Prilično nema. Rekao bih da je on pošten radnik i bistar mladić. Vi bolje znate, gospodine. Moguće da ja grešim, da mi se to redko dešava. U svakom slučaju ide mi na živce taj... Dobro, dobro, dobro. Važno je da su knjige u redu. Da. Sluši se, naprežete, gospodine Herzog. Treba vam odmor. Još jedan misao. Mi se stalno mota po glavi, gospodine Siviću. Nismo proširili predstavništvo, a direktive su bile konkretne. Potrebno je 400 novih kvadratnih metara. Ja nisam prestao da vam govorim o tome, gospodine Herzog. Budite ljubazni. Pitajte još jednom kad stiže to čudo. Evo odmah, gospodine Herzog. Božja, sve dobro.
Gde je muzika? Molim? Književnost je na papiru, slika na platnu, muzika. Gde je muzika? Pa... Šta pa? Nemojte mi reći da znam. A koju muziku vi volite? Beethovena. A šta od Beethovena? Sve. A šta naročito? Ne mogu da se odlučim. Pomučite se malo. Pa, dobro, evo ovo što ste malo čas odsvirali. Da. To je bio Chopin? Meni to liči na Beethoven. Gde vi živite, gospodine Andrejević? U Debermahali, tamo je predstavništvo vašeg oca, delio nas samo jedan zid. Pa, kako se živi u Debermahali? Živi se, živi. Pa, kao i svugdje. A koliko dugo radite kod mog oca? Godinu dana. Prvi put ste u našoj kući? Ne, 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 bio sam dva puta ranije. Donosio sam nekakve spise i jednom sam ostao na kafi. To me uopšte ne interesuje. Govorili ste o nekakvoj perspektivi. A koja je to vaša perspektiva, gospodine Andrejević? Moja čerka Sara. Moja predviđenja se obistinjuju isuviše brzo. Posle toliko časova putom prvo misli na posao. Samo što je sišao s voza, već je hteo da vidi predstavništvo. A prvo što je pomenuo bilo je proširenje. Ne zaboravite, on dolazi iz Njemačke. Kako bih to mogao da se boravim? Stevo Andrejević, referent u predstavništvu. On je jedan od mojih najboljih radnika. Kako rekli ste da se zovete? Stevo Andrejević, gospodine. Stevo, to je skraćeno Stefan. Bravo, gospodine Klaus. Vi naš jezik govorite odlično, bolje od nas. Gospodin Andrejević odlično govori nemački. On prevodi veliki deo naše korespondencije. Wirklich? Nein, nein. Mein Deutsch ist nicht gut. Aber ich glaube, doch. Möchten Sie etwas trinken? Rotwein, bitte. Rotwein. Da, vi ste naravno bili u Nemačkoj. Nažalost nisam, gospodine Klaus. Kako? Vi sa tako dobrim znanjem nemačkog, on još nije bio na praksi. Naterali ste me da baš u ovom trenutku otkrijem jednu malu tajnu, gospodine Klaus. Upravo smo razmišljali o tome da gospodina Andrejevića pošaljemo na praksu u Berlinskoj centrali. A to je trebalo davno učiniti. Pa kako ste vi zadovoljni sa poslom kod gospodina Herzoga? Nemam reči. Toliko ste nezadovoljni. Ne, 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 obrnuto, obrnuto. O, dobro vino, dobro. Domaće. To ne mora da bude garancija, ali u ovom slučaju važi. Ja volim dobro vino. Volim sve što je dobro. A ko to ne voli? Pa nađe se, evo, evo, gospodin Sivić koji uopšte ne pije. Piće u toku večere, gospodine Klaus. Da, vi ste zakasnili sa večerom, da. Sigurno ste gladni, ali nije moja krivica. Kriva je Jugoslovenska kraljevska železnica. Saobraćajna situacija vam je doslovno jadna. A ni grabam nije, Bog zna šta. Ja nisam impresioniran onim što sam vidio na brzinu. Šta vi o tome mislite, gospodine Andrejeviću? Pa... Pa, vi ste ovdje rođeni, pa vam sve to izgleda drugčije. Znate, stanica, ulice, sve tako prljavo, zaudara na slamu, na loj. Možda je nedelikatno s moje strane što tako otvoreno izražavam svoje mišljenje, ali stvari stoje tako. Dobro, hoćemo li mi da večeramo? Ja sam gladan. Izvolite, gospodine Klaus. Dame? Izvolite.
su mi život jednako daleki. Gospo, vi ste krivi nevoljama tijem. Šta je to? Pesma. Vaša? Da. Vi pišete? Pomalo. Recite mi te stihove još jedan put. To je kraj jedne duže pesme. No, dobro, onda mi recite celu. Ne znam na pamet, a kod kuće mi. Pa kakav mi je to pesnik koji svoje stihove ne nosi sa sobom? Pa dobro, onda recite kraj. Hranim se jadom, plačući se smijem, smrt su mi i život jednako daleki, gospo, vi ste krivi nevoljama tijem. Divni stihovi. Samo on. Šteta što nisu vaši. To je posljednja tercina iz jednog soneta Francesca Petrarca. Vi ste prva devojka koja ih je prepoznala. Ja te stihove govorim svakoj koju upoznam. To je prva istinita stvar koju ste noćas izgovorili. Vi suviše nastojite da me impresionirate svojim intelektualnim sposobnostima. Vi niste intelektualac. To međutim ne znači da nemate nekih drugih kvaliteta. Kad sam vas prvi put vidio, ja sam se odmah posvađao sa mojom devojkom, sa Ljiljom. A sutradan sam se upisao u školu igranja, u pasaža Rojesti. Meni se igra, ali neću da plešem. Volim drugačije igre. Zamolila sam vas da kažete nešto prosto. Ne to da ste se zaljubili u mene na prvi pogled. Dobro. Ja sam srećan što sam ovdje sa vama. To je suviše prosto. Možda iskreno, ali suviše patetično. Niko nije srećan. Svako misli da je srećan neko drugi na nekom drugom mestu i da se koristi srećom koju zapravo on zaslužuje. I svi se gadno i zveštačeno smeše i tiho za sobom tegle svoj očaj. Niko ne može da zavoli one što su zaljubljeni u njega, niti da preobrati one što ga mrzi. Da li vi često masturbirate? Ja da. 5 puta na dan. Masturbirala bih mnogo češće. Kad ne bi bilo drugih dosadnih obaveza. Izvinite. A što se izvinjavate kad niste kucali? Suda sam vas tražio. I najmanje ste očekivali da me nađete baš u mojoj sobi. Gospodin Klaus je umoran, hoće da ide. Želeo bi da se pozdravi posebno s vama, gospodine Andrejeviću. Doći ćemo. Kad ću moći ponovo da vas vidim? Odakle vam pomisao na pravo da me ponovo vidite? Posle vas, gospodine Andrejeviću. Thank you.
sam da te strah od tame. Ne zajebavaj. Kako prođe slava? Ma kakva slava? Spavaju svi ja. Narodno pozorište. Pečalbari u čast kongresa ugostite. Eto, to je bilo za tebe, a nisi otišao. Predstava je sigurno otkazana. Narodni univerzitet, predavanje u kamenu u bubregu sa projekcijama. E, ovo je za Andreju. Dobro je za opštu kulturu. Dežurna apoteka, Deveđić, kralja Petra 42, a? Ili gostionica Marger. Stigla čuvena pevačica ruskih romansi, gospođica Milica Milićević. Pevačica klasičnih pesama i sevdalinki. Slušaj, da bismo svojim posetiocima pružili što više uživanja, a ne žaleći materijalne žrtve, angažovali smo i mladu Kaću Matušku. Zimone! A, Timone! Ne piše zašto su i angažovali. Jao, Simone, znaš li ti da mi u 20. veku živimo bolje od svih onih milijardi ljudi što su živjeli pre nas? Recimo u 11. veku ili u Tursko doba. Evo vidiš, mi danas imamo struju, imamo novine i to mu dođe kao normalno, a? A oni u 11. veku nisu imali ništa, ništa. Samo mrak. I ljude koji žive ispod zemlje kao crvi. Ne serik. Simone, ja se ovde gušim. A, taj 20. vek, doći će ti glave. I onaj tvoj hercog. Ne, ne, gospodin Hercog ima da me spase. Svakom čovjeku se jednom u životu javi spasitelj. Ako odmah ne kreneš za njim, gotovo je, gotovo. Vidiš taj gospodin Hercog od mene za godinu dana napravio referenta, a ako mu je to način da mi dođe glave, onda ne znam kako će u tome uspjeti se. Radim samo godinu dana, a zarađujem 1700. A koliko ti radiš, a? I koliko ti zarađuješ? Ti misliš... Misliš da je Stevo još dete, a? Ne, ne, ja sam ti sad svoj čovjek. Zaboravi onog Steva pred 10 godina, kakvog me ti pamtiš. Tog Steva zaboravi, on više ne postoji. Svi ljudi su uvek isti. Kakvi se rode, takvi i umre. Dobro, ajde, ako sam ja onaj isti Stevo kao kad sam bio mal, ajde, ajde, kako to da onda nisam umeo da plivam, a? A sad znam da si me onda bacio u vodu, sigurno bi se udavio. Udavit ćeš se i sad. Ne, ne, sad umem da plivam. Koliko dugo? 10 minuta, 10 sati, 10 dana. Udavit ćeš se, plivao, ne plivao, kao da nisi plivao. Govorimo o 20. veku. I zato ne spavate, jeli? Kak vas da ne prespavate vek? Bolje je da se čovjek malo odspava i da se trezan probudi. Vidio sam Ljilju, pozdravila te i pitala je kako si. Puca mi prsluk. Dođi, dođi. Ona to zna, rekla je, znam da ga nije briga, ali ti ga ipak pozdravi. Eto, ajde na primjer, ta Ljilja, evo, devojka na svom mjestu, ta kućanica. Ako mi danas prdne na pamet da se njome oženi, evo, ima odmah da bude svadba, evo, sutra će da bude svadba. A to što ja nju izbjegavam i što ne volim da je vidim, ne, to ne znači da ja nju mrzim 100%. Ne, ja nju volim možda... Možda je volim 49%.
ali ako neku drugu volim 51%, eto vidiš, ta 2% ima da prevagnu i tu Ljilja gubi, da. U pizdu materinu, 102%. Znači, 2% su u životu velika stvar. Više niko nikoga ne voli. Jedino cigani i psi vode ljubav. Ovaj ovde izračunava procente. Kako je bilo na prijemu? Ja, ružičasto. Pucao je šampanjac. Šurštele su ženske haljine. E, to je 20. vek. Nazdravljalo se samo odabranim frazama. Civilizacija, kultura, 20. vek. Za koji čas će gladni radnici da krenu preko Kamenog mosta prema monopolu? Nezaposleni će da čekaju posao na pijaci, isto tako 20. vek. Mm-hmm. Ajde, nemoj da me foliraš socijalnom poezijom, ajde. Ako si tronut, eno ti Španije. Ha? Eno ti Španije, op, idi tamo i pogini. A ja ću da ti se javim razglednicom iz Berlina. Pitaće vas jednog dana novinar, jeste li vi poznavali Stevo Andrejević, a? A Stevo Andrejević pije Rotwein u Hamburgu. Hm? Marburgu, Witzburgu, Pittsburgu. Ja sam obavezan prema samom sebi. Često gledam u dlanove. Osjećam da se snaga krije u njima. Znate li šta bih ja mogao da uradim ovim rukama, a? Čudo. Čudo bih mogao da napravim. A vi biste hteli da se oženim, a? Da zavučem ruke u džepove, da se oženim i da počnem da rđam, a? Evo vam ga, da. Neću se zaustaviti sve dok ne uhvatim sreću za rogove. Sve ili ništa. Stevo Andrejević objavljuje rat 20. veku. Bivši debar mahalac, sad na belom konju, razvijorene kose sa kopljem u ruci, galopira prema svojim perspektivama na horizontu. A vi, gospodo, izvolite, nastavite sa svojim kelnerisanjem, sa svojim revolucionarnim flertom. Stevo Andrejević, nema vremena za razmatranje vaših slučajeva, on je suviše zauzet svojim. I u tom smislu on sad ustaje i odlazi na zasluženi počinak. Auf Wiedersehen.
ne, gospodine Klaus, sve u redu. Isporuka je, vidim, pri kraju. Vrlo dobro, vrlo dobro. Molim, prekrižite ove tri posljednje stavke. Kako to mislite, gospodine Klaus? Tako lepo, izbrišite, prekrižite, precrtajte. Ovako? Tako. Vidite li vi kako se sila krije u peru? Onome što je do malo čas postao, sad više nema traga, samo je trebalo precrta. A šta će reći gospodin Hercog kad to vidi? Šta ima da vidim? Trgovina je čudna rabota, gospodine Andrejeviću. Najkompleksnija oblast ljudske delatnosti. U početku veše kapital. Čujte, radno vreme je isteklo. Kako bi bilo da mi probamo tu vašu domaću rakiju koju toliko hvalite? O, gospodine Klaus. Samo trebalo bi prethodno da kupim sveće vašim u kući. Nema potrebe. Ima stvari koje se radi iz učitivosti. Gospodine Klaus, da ste rekli malo ranije pa da se nešto pripremi, gospodine Klaus. Volim nepripremljeno. Švaba bi onda, s tebom je stalno govorio vi. Posle je promenio pesmu. S njima nešto nije kako treba. Sa svima nama nije kako treba, ali on ga je preterao. Dobro, porazgovarat ću ja se. Lako je za to što ja da radim bez kamiona. Pa i onako stupamo sada u štrajk, posle ćemo nešto već vidjeti. Od gotovog pravimo veresiju. E, Stevo, Stevo. Dolazi gospodin Klaus na rakiju. Vera, mama, počistite malo. A tu si Jaco. Simone, brate, probudi se. Otišao je da kupi cveće. Dolazi na rakiju, na rakiju. Natočite od one lanjske rakije. Hajde, dajte nešto za meze, neku salatu, sile. Ko to reče dolazi? Kako ko dolazi? Dolazi gospodin Klaus na rakiju. Pa što ja moram da budem budan da bi on popio rakiju? A koga je pozvao na rakiju? Ja, imaš nešto protiv? Nemam ništa protiv, ali nemam ni za. Ko dolazi? Mama, rekao sam ti ko dolazi, dolazi gospodin Klaus. Pa gde nađe nas kod tolikog sveta? Ajde, ustani i skini tu haljinu, obuci onu novu. Brže. A šta ja da obučem, a? Andreja, pusti me. Čekaj, što ti nisi ostavio Acu na miru? Objasnit ću ti kasnije. Sve mi je jasno. Nije tebi ništa jasno. Nešto ne znam kome nije jasno, znaš? Simone, ustaj i umivaj se. Ti si mogao tog tvog Švabu da odvedeš u neku porodicu koja ti se više dopada. Vera, daj slatko. Ma kako slatko? Šalje ti po slatko svoju ženu. Pusti ga sad. Ma pusti sad, pusti posle, ode život. Da tajne zasedne i za ručak, nemam ništa protiv. Neka ostane i na večeri. I do sutra ujutro za doručak. A koga čekamo? Čekamo đavola. Đavola valja terati. Čekajte i svetog Haralampija ako vam se hoće. Izvolite, gospodine Klaus, izvolite. Ovo je moja majka Marija. Čast mi je, gospođa Andrejević. Moj otac Dimitrije. Moj brat Simon. Moj brat Andreja. I moja snaha Vera. Izvolite, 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 gospodine Klaus. Zahvaljujem. Gospodin Stevo me već nekoliko dana ljubazno poziva da posjetim vašu porodicu, pa sam tek danas ugrabio časak vremena. Ovo je vaša kuća, vidite? Lepo, lepo. Čime se vi bavite, gospodine Andrejeviću? Deljem. Otac je bio poznati zidar, znate. Stari brat je kelner, a najmlađi je trgovački pomoćnik. A gde? U kolonijalno-delikatesnoj radnji Jeftinoća. Jeftinoća, to je kod Ristićeve palate. Biće da sam ja vas tamo sreo već. A ovo je to, vaša čuvena rakija. Vi ne pijete, gospodine Andrejeviću? Ne, ruđo sam, rano jedem. A vi? Ne pijem. Hoćete li vi popiti jedno? Ajde, de. Neka uđe svinja u džamiju. Živjeli? Živjeli. Živjeli, gospodine Klaus.
Želim vam dobrodošlicu i dug život. Zahvaljujem. O, zbilja je izvrsna. A gde je vaša mama? Odmah. Šta ti je, mama? Šta ti je? Divlje meso. Ajde, kako divlje meso? Ajde, sedi, imamo gosta. Sedi. Imamo izvanredno slatko dunja. Biste li možda slatko dunja? Ne, zahvaljujem, ovo je dobro. Čime još da vas uslužimo? Još samo da zaigramo i da zapevamo. Da, primetio sam da vaš svet ovde divno peva i igra. Dobro ste to primetili. Svi misle da mi samo to znamo da radimo. A moja majka izvrsno peva. Bilo bi lepo kad biste nam otpevali nešto. Mama, ajde otpevaj nešto gospodinu Klausu. Da su bistra voda, mamo mori, da su bistra voda, da su bistra voda, mori, mamo, ja znam kaj da teč. Divlje meso, divlje meso, divlje meso. Oprostite, majka je malo umorna. A šta je to divlje meso? To su babske priče, sujeverje. Kao, ako nekome zastane dlaka u grlu, na tom mestu će da se stvori tkivo koje nije ljudsko. Ono će da raste, raste sve dokle dok ne uguši čovjeka. Interesantno. A, rekli ste da ne pijete. Da, rekao sam. Jeftinoća. A jeste li zadovoljni poslom u bakalnici? Plata je sigurno mizerna, posao težak. Pa ima puno nezaposlenih. A znači li to da vi vaše nezadovoljstvo potiskujete poredeći ga sa drugim većim? To je jedan malo konzervativan način mišljenja. Gospodine Klaus, jeste li vi zadovoljni svojim poslom? Pa ne baš mnogo. Kada bi moglo, ja uopšte ne bih radio. Samo bih putovao i čitao. Pa to je savršeno buržujski način mišljenja. Andrej, ostaje sad to. On je u pravu, ja sam buržuj, to sam od uvek. Ja se zbog toga ne stidim. Svako je ono što jeste i sa time mora da se pomiri. Obrnuto. Svako mora da zapne i postane ono što može da bude. A to je često teško. Pa da, naravno, teško je, ali je i izvodljivo. U tursko doba ljudi su 5 vekova bili ubeđeni da ne smiju ni snivati o podrivanju te sile, a eto, ona je sagnjila i propala kao trula daska, ono, zbilja posle 500 godina, ali propala je, ili je Austro-Ugarska. Velika imperija raspala se 1918. godine, kao da je nikada nije ni bilo, i palata gospodina Ristića, ona na trgu, koja nam izgleda nepromenljiva, čvrsta, izgrađena, na veki vekovi, nje će jednoga dana da nestane, kao da nikada nije ni stajala onda. To je dijalektička interpretacija istorije. Gospodine Klaus, hoćete možda još jednu rakiju? Ne, hvala. Dobro, ako je Turskoj imperiji bilo potrebno 5 vekova da propadne, koliko će vremena biti potrebno Ristićevoj palati? 2 sata. Krampovi i lopate, udri, 2 sata u vrh glave. A ko će da digne krampove i lopate? Između ostalih i ja. I ja. Pa dobro, šta vi imate protiv gospodina Ristića? Protiv njega lično baš ništa, ali imam protiv svih njih zajedno. Konkretno šta? Voze se automobilom. Pa to nije greh. Prolaze pokraj nas i posmatraju nas iza mutnih prozora kao da smo muve u surutki. Nekuda se žure, posle doručka idu na ručak i prolaze stolećima, zastrašuju nas frazama, misterijama, dogmama, prete da će nam oduzeti hleb, srušiti dom, smrskati vilicu, a mi im se preplašeni sklanjamo sa puta i pozdravljamo ih sve dok nas je strah, oni će da gaze preko nas. Sloboda će da grane. Kada savladamo strah, sloboda će doći kada se sa memljivih potkrovlja iznesu na ulice svi sanduci, sve postelje sa vlažnim pamukom, kada se istrebe sve bubašvabe, podrumski pacovi i malarični komarci, kada sve kuće budu obojene u belo i kada se otvore svi prozori, kada svačije rublje bude iskuvano i isprano u izvorskoj vodi, a onda izneto da se suši na prolećnom suncu. Bravo. I kad ja sernem u kafani, a gazda Trajko me služi. Bravo. To je revolucija. Ti
To zovite kako god hoćete. Vi ste pesnik. To što ste mi izdeklamovali i zvučalo je tako impresivno da sam ja na časak imao utisak da je sve to bilo unapred naučeno na pamet. Da, ja sad moram da se oprostim od vas, moram da krenem. Neki ljudi me čekaju na ručak. Ne znam da li je sad zgodan trenutak da pričam o tome, ali što da ne. Možda je trebalo s vama, gospodine Stevo, prethodno o tome da razgovaram. Radi se o našem predstavništvu. Potrebno je hitno proširenje. Konkurencija je pritisla, moramo da izađemo na glavnu ulicu. Tu je vaša kuća i potpuno prislonjena na naše predstavništvo. Hteli bismo da kupimo vašu kuću po dobroj ceni. Molim vas da razmislite o tome. Ne dolazi u obzir. Ne dolazi u obzir. Dede, tata. Ne dolazi u obzir. Gospodine Klaus, vidjet ćemo. Razume se, vidjet ćemo. Ti se ne mešaj. Molim te. Bilo mi je veoma ugodno. Doviđenja i hvala na svemu. Gospodine Klaus, oprostite ako nešto nije bilo kako treba. Doviđenje, gospodine Klaus. Kad si se s njim dogovorio o tome? Nisam ništa znao. Prvi put čujem svega ne. Ti ćeš prodavati samo ono što sam stekneš i izgradiš. Ovo ne diraj. Ovo je moje. Platit će nam i preplatiti. Ne, ni to ne može niko da plati. Ko će da plati moje noge? Pao sam sa ovog krova. Nije reč o nogama. A ja mislim da je reč o njima. I baš o nogama. Čuje. Hajde da budemo razumni, a? Meni tvoja pamet ne treba. Ostavi mene. Ti mene ostavi na miru. Ti sidi! Na glavu ste mi se popeli. Gejačine jedne proklete. Tu! Izbruka ste me pred čovekom. Gledali ste u njega kao da će vas zaraziti nekom strašnom bolešću. Sve što vama nije poznato, to vam je neprijateljsko, tuđe. Nepoverljivi ste, a? Drži se za učkur, važno je da smo svoji. Kakvi smo, takvi smo. Mene zove Evropa, a vi u ovoj usranoj mahali ne priznajete ni da sam čovek. Kad bi mogo da se otkinemo od ovog vašeg lepka, poleteo bi. Da, podići ću ti spomeni kraj mosta. Kralj Petar na konju, kralj Aleksandar na konju i Stevo Andrejević na konju. Ajde, ajde, prestani sa tvojim političkim afektacijama. Ajde, čuli smo ko si, čuli smo, htio bi da mi izbace sa posla, jeli? Čekaj, gdje da vidimo ko si ti, ako si iko, spetljao si se tu sa tim špijunom. Klaus nije špijun. Aha, Skoplje poznaje bolje od svih nas koji smo u njemu rođeni. Ne, Simon je špijun. Gledam vas, a ne znam ko ste, više nikoga ne prepoznajem. Ja sam tvoj sin, Stevo, razumeš li? Ovo ti je muž Dimitrije, za ime Boga, recimo da prodamo ovu kuću i da se domognemo novaca, da se skućimo na nekom drugom mjestu, razumeš? Gdje da se selimo? Na Mars. Gdje je to? U Pajkovi Mahali. Moja karijera zavisi od svakog koraka, u ovom trenutku zavisi od ove trule kuće. Svoju karijeru metni sebi u dupe, a ovu kuću pusti, nek se sruši na moja pleća. Ma šta, ja ti razumeš? Znaš, šta ti znaš o karijeri, matora, cepanico, ceo život si proveo kao kulučar. Ja sam majstor godina, imam svoju kancelariju. Majstor zidar je. Sam bio ja. Majstor koji je pao sa skelema, pogledaj kako si kuću podigao, pogledaj. Gradio sam kako sam znao i umeo, ako je tebi do razgrađivanja. Da. Kupi prnje i ne vraćaj se. Da nećeš da mi izbaciš napolje, a? Ajde, podigni se! Podigni se da mi izbaciš! Evo! Se da mi izbaciš! Evo! Ajde! Uš! Uš! Da sam znao šta će od vas ispasti, ne bi vas ni pravio. Jebem vam mladost. Sve ćete proćerdati. Ne verujete ni u đavola, ni u Boga. Mislite da se jede sve što leti. Traži vas Evropa. Evropi se prdi za vas. Uzdišete za Nemačkom. A otac koji izgubio noge da bi vam sagradio dom, on je splačina, ne zna koliko su dva i dva. I smeta Evropljanima da prave karijeru.
Živite na Veresiju. Potonućete u neku rupu, progutaće vas paučina, koren će da vam se zatre, ime sasuši. Traga od vas neće ostati. Budale. Andre! Dobro jutro, gospodine Sijeću. Zamolio bih vas za jednu uslugu. Mogu li da uđem? Daj, dobro. Brat mi je uhapšen sinoć za vreme štrajka. Bio sam u policiji. Tamo kažu da ne znaju još nekoliki je broj uhapšenih, a koliko je Andrejević. Malo čas sam bio kod gospodina Hercoga, on je uputio na vas. Mi se čini da tamo radi vaš brat. Ja sam s Andrejom razgovarao još onda kad ste me vi prvi put upozorili i on je obećao da će se popraviti. Tamo ne znam kako se to sa štrajkom dogodilo. Ali sam uveren, gospodine Siviću, ako vi nešto učinite, to se više neće ponoviti. Evo to vam ja garantujem svojom slobodom. Molim vas, gospodine Siviću, će je postala nepodnošljiva. Majka mi cijele noći plakala na grudima. Oni misle da su tu umešani moji prsti, kao da sam ga ja uhapsio. Saro, zašto ne odeš u krevet? Imam važan razgovor sa gospodinom Andrejevićem. Gospodice, Hercu. Gospodine Andrejeviću. Prostite, ja nisam znao. A što to niste znao? Gospodine Siviću, možete li mi pomoći? Ne. Možete li učiniti bilo šta? Ne. Ja vas... Molim vas, gospodine Siviću. Ne. Ne znam. Zašto vi vašeg brata ne ostavite malo u zatvoru? Pijte. Hvala vam, gospodine Klaus. Već sam dosta popio. Zašto vi mislite da je njemu bolje na slobodi? Možda on želi da bude u zatvoru. Možda je hotimično radio na tome da stigne do zatvora. To zvuči malo neverovatno, ali život je pun iznenađenja, paradoksalne logike, inverzija normalnog ponašanja. Pijte malo, opustite se. Suviše ste stegnuti. A onda, znate, tu ima jedna druga bitna komponenta. On je Sloven. Ja kažem, to je sindrom slavjanske mazohističke duše. Kad nešto ne valja, a niko ni malim prstom da mrne da bi se stvar popravila. Čak se nalazi izvrsno uživanje u svemu tome. A na Balkanu vam nikad ništa nije bilo kao što treba. Za 20.000 godina unazad. I kad se u čitavoj toj zbrci neko zauzme da nekome pomogne, onda se ta pomoć ne prihvata dobronamerno. Naprotiv, sumnjičavo se odbija i nastavlja se stanje propadanja. Vi ste osuđeni na život u stanju propadanja. Ne propast, jer to je definisano stanje, niti na blagostanje od koga ste vi daleko, nego na propadanje. Na stalno i postojano propadanje u iste rupe. Na isti način, iznova, uporno, tvrdoglavo. I mečka u cirkusu nauči da jaše bicikl. Mlado sam prolazi na korzovu grickajući semenke. Ne pročitate ništa teže od stripova o gusarima, a idoli su vam oni idioti što se po kafanama ubijaju slušajući pesme Tužna je nedelja. Vi dan gubite po kafanama, a ne umete da pijete. Posle druge čašice zasjakte vam oči, počnete da se grlite, da se ljubite, da pretite celome svetu. Ili ne pijte, ili se naučite da podnosite piće. Vaš brat Andreja potpuno bez ostatka spada u ovu klasifikaciju.
Pa boga mi, niste ni vi daleko od toga. Iako ste vi drugi slučaj, zašto nešto ne učinite za sebe? Zašto se ne otresete sveg tog vašeg mazohizma i ne prepustite se srcu, neka vas ono vodi? Srce nikada nije mazohistički nastrojeno. Ono je radosno. Glava toga pravi probleme. A vi nikada niste pustili, vi ne znate šta bi htjelo vaše srce. Niste ga nikad pustili da progovori, pa ostavite vaše srce da slobodno diše i progovorit će. A vi ste lepi, bistar, mladić, predodređen za uspjeh. Evo, zajedno ćemo otići u Njemačku. Usavršite svoj njemački na mom imanju pored Rajne i svoj ukus. Za 2 mjeseca vi ćete razlikovati u nijansama sorte vina. Razvijet ćete telo tenisom i plivanjem, svoj um odabranom lektirom. Zabavljat ćete se, prestat ćete da se plašite samoga sebe, postat ćete kosmopolita, sirano svoju misao, svoje odluke, svoje poteze. Ja ću da budem kraj vas. Ja ću da pratim vaš razvoj. Naš povratak u Jugoslaviju biće triumfala. Vi pokušavate da pišete poeziju. A kako vaše muze da se snađu u ovom skopskom loju, ovoj slami? Dobro, ja verujem da jednostavnost i rustikalnost mogu da budu inspiracija, ali samo ako se isfiltriraju, ako se pročiste kroz obrazovanje i kroz kulturu. Da, dobro, čovjek treba da sačuva svoju nevinost, ali da je obogati iskustvom. A vi ste još u fazi naivne nevinosti. Vi još niste izgubili himen. To je malčice gruba, seksualna slika, ali je precizna. Vi bi trebalo da budete silovani. Znači, da vas to možda zbunjuje, ja i želim da vas zbunim. Trebalo bi... Treba neko da vas ščepa za kosu i da vam polomi kosti, da vam otvori oči, uši, nos, da vas smoždi, da vas izgnječi, da vas stvori ispočetka kao novo ljudsko biće. Vi sada imate oči, uši, nos, ali vi se ne koristite njega. Služe vam samo kao ukras. Vi ništa ne vidite, ništa ne čujete. A godine prolaze, danas sutra ode život. Okrenete se iza vas pustoš. I onda šta idete u prvu kafanu i nazdavljate nepoznatim pijancima u ime maglovitih vizija o onome što ste vi mogli da poznate. Ja vam nudim nešto drugo. Ja vam nudim mogućnost da prekinete pupčanu vrpcu koja vas vezuje za vaše pleme i da se uzdignete do svog sopstvenog identiteta, a onda da se vratite tom istom plemenu i da ga povedete onamo gdje ono samo ne zna niti ume da stigne. Ja vam nudim svoju skromnu pomoć. Ja vam nudim svoju ruku. Gospodine Klaus, moram da idem. Moram da idem. Gospodine Klaus, pustite me da idem, gospodine Klaus. Nisam mogao da dođem, ne pušti. I onda sam iskamčio ovih 5 minuta. Tražio sam ja veze za tebe. Sve će biti u redu, bit će. Starci su dobro i pozdravljuju te svi. Poslali su hranu i cigarete. Ja sam morao da ostavim tamo na ulazu. Daći ti to. Daći ti. Znaš što ima novo? Vera je rešila da leži trudna i on će da rodi po svaku cenu. Simona su izbacili s posla. Bio je pijan. Nije u Skopju. Odveli su ga na vojnu vežbu. Svaki dan neke vojne vežbe, nekakve manevri. Ko zna, možda će mene da odvedu. Verujem, pustit ćete za neki dan. Onda ćemo na sankanje. Na vodno. Hm?
odvešće nas u logor. Acu je sa mnom, pozdravlja te i kaže da se ne ljutiš na njega. Ispod praga na ulaznim vratima sakrio sam revolver i 1000 letaka, predaj to komši Miletu. Pozdravi stare i Veru i Simona kad se vrati. Stevo. Stevo. Ja moram da izdržim, ja do kraja, ja sam proguto sam dlaku, ja moram da izbacim. Uskoro će rat. Stvari će se raščistiti. Vidjet ćemo se u neko drugo vreme. Doviđenja. Budi hrabar. Budi ti hrabar. Tebi je hrabrost potrebnija. Ja sam svoje odabrao. Hvala, gospodine Živkoviću. Da, imamo svu potrebnu dokumentaciju. Da, samo vidite, stvar je neodložna. Trebalo bi što pre da bude gotovo. Po mogućstvu još večeras. Da, znam da je to malo suviše brzo, ali ja vas inače ne bih molio, gospodine Živkoviću. Da. Odlično. Po ovlašćenje će doći gospodin Sivić. Da, hvala vam, gospodine Živkoviću. Ja ću naći načina da vam se revanširam, gospodine Živkoviću. Doviđenja. Platite 20 ljudi da još večeras krampovima i lopatama sruše kuću broj 18. Hoću da sutra ujutro kada dođem na posao, vidim sa svoje desne strane otvoren prostor. Evo 50.000. Dajte im. Neka se snađu. Pokušali smo lepim. Šta će da kaže gospodin Hercog? Šta ima da kaže gospodin Hercog? Mi ne rušimo njegovu kuću. Još ne. Pored toliko lepih devojaka u Skoplju, šta vam je trebalo da vodite ljubav vaš sa njegovom čerkom Sarom? Ona je jevrejka. Šta me tako blentavo gledate? Jer vi čitate novine, gospodine Siviću? Ako želite da ostanete u mojoj službi, potrudite se da budete bolje informisani. Kod vas u službi? A gospodin Hercog? Gospodin Hercog je senilni jevrejin u penziji. Koga je penzionisao? Treći Rajh. A gospodin Stevo Andrejević? Njega penzionišem ja, lično. Krasna je žabačka, bela me bela, podajte na Simon Boškovićeva. Simon, kad će varošima, ljubite mima sa svojim očima. Krasna je žabačka, bela me bela, podajte na Mimi Boškovićeva. Mimi, kad će varošime, ljubite Simon sa svojim očima. E, moj Simone, i ti si mi neka sentimentalna budala, baš kao i ja. Sada svi, narednici, kaplari, poručnici, kapetani, svi jure po Skoplju i traže Simona. A Simon baš ga briga. Drema na grudima Mime Boškovićeve. Oni hoće da me ubiju, Mimi. Steglo me u grudima. Ja odem pod kapetana i kažem, gospodine kapitan, takva stvar. Mogu li da idem na pregled? Kaže, ne može. Ovo su vojni manevri, nije ovo za jebancije, kažem. Ne mogu da dišem, gospodine kapitane, umreću. Umri, kaže on. Evo ti ga, nek umre on. I ja zbrišem preko žice.
Još uvijek me steže, Mimi. Dobro si popio. Zašto ne ideš kući da se ispavaš? Ne, ne mogu, kako ti idem kući? Napolje je mrak, strah me. Čega se plašiš? Zatvoren sam. Pa izađi napolje, napolju nećeš biti zatvoren. Svugde mi je isto. Baci Simonu u najšire polje, a on opet zatvoren. Simon ne može pobeći od Simona. Simon će uginuti kao muva. Majko moja, majčice, kako mi je teško. Teško mi je. Mimi, hoću kući. Šta ja ovde radim? Ja ću te otpratiti, ja. Kurvo. Kako ti da me pratiš? Ja kod kući imam ženu. Trudna je. Rodit će mi sina. Ne ljuti se što sam ti rekao, kurvo. Kako drugčije da ti kažem? Pa i jesi kurvo. I ja sam kurvo. Daj mi da pogledam tvoju žutu knjižicu. Kad si poslednji put bila na pregledu, da će da me zaraziš. Simon Andrejević, rezervista 21. pešadijskog puka, bolestan od tripera. Gospodine kapetane, odobrite 10 dana odsustva da se lečim u hipermanganu. Gde si to navukao? Kod Mime Boškovića. Ne znate Mimu Boškovića, pa onda vi ništa ne znate. Mimi, idi zovi muzikante. Zovi tamburaša, Milića, da mi svira. Ajde, ajde, zauzeti je. Zovi ga, platit ću. Zovi ga. Zauzeti je, čovek dole svira, u kafani gostima, pa kako mogu da idem da ga zovem? Pa kaži mu, zove ga Simon. On mi je prijatelj, doći će. Ne može, ne može. Dobro, idem onda ja. O, majko moja, majčica. Ajde, ajde, lezi. Ja ću ga poslati. O, moni, moni me. Akademi Fencifa. Fenci fa fa fa, opet ha ha ha, una cepe cepe cepe, una epe epe epe, una haus haus haus, Mickey Mouse. Stigao ti brat. Steo, marš kući. Otko ti znaš moga brata? A poznaje ga Milić, on mi ga pokazao. On ne može da dođe, šef mu ne da. Šta da radim s bratom? Kad ne zna da udara u tambur. Jel, Stevo, znaš ti da udaraš u tamburu, a? Ne znaš? Ne znaš? Niko ne zna da svira onako kako ja. Znam. Da slušam. Stevo, brate. Ti si na vežbi. Ti si učeniji. Na vežbi? Jesam. Ti misliš da sam ja ovde, ali ja sam u stvari tamo. Možeš da mi objasniš neke stvari. Kako to da sam ja još uvek živ, govorim, slušam. Što vi kažete, ja čujem. Kako to da sad ne padnem u nesvest? Šta me to drži uspravnim? Kako to da ja još uvek dišem, a svoje oči ne mogu da vidim? E, Stevo, Stevo, brate, za sve si ti kriv. Za sve si ti kriv, Stevo. Simone, idemo kući, ajde. Ti si kriv. Ti si kriv što su Andriju uhapsili.
Ti si kriv. Dobro. Što Vera ne može da rodi. Dobro. Što je Marija izvetrila pamet. Što je Dimitrija ostao bez nogu. Za sve si ti kriv. I što ja ne mogu da dišem. I što me steže ovde. Došao Klaus u kafanu da ruča. Mesto da ide kod Margera, on došao kod mene u birtiju pizda mu materinu. Naručio nekih 300 đavola. I ja da ga poslužim i sve mu sručim u krilo. Prvi put mi se dogodilo. Ja pijem, ali uvek znam šta radim. On počeo da se dere, ti si ovo, ti si ono. Došao ga za trajkom. Pao na kolena, kleče, izvinjava se. A Simon napolje. Za Simona nema posla. Ti si, Stevo, za sve to kriv. Ti si kriv. Kao da si znao, a nisi hteo da kažeš. Krio si. Šta sam krio? Krio si tajnu. Tajnu. Kakvu tajnu? Tajnu. Tajna je jedna. A kad znaš tajnu i kriješ je. A kad znaš tajnu i kriješ je. Kapetan nikako da mi poveruje. Ne možeš kod lekara, kaže. Ne možeš kod lekara, umri. Ni vi nikako da mi poverujete. Simone! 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 Hoćeš bozu ili koljivo? Dobro je za trudnice, ja ću ti doneti. A kako ćemo ga krstiti? Celu noć mozgam. Treba nam neko drugo ime. Ne od ovih koje znamo, neko lepše. Tada će Andreja da se vrati. Ja ću postati baka. Pevaću mu svečeri. Cic, cic, kozici, što postrale. Petlici, vo babini, dvoroji, babake i soberit. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Sivić iz kompanije Schneider. Evo ovde 25.000 dinara. Žao mi je, ali morat ćete podhitno da napustite kuću. Nam nalog za rušenje. Napolju su nadničari sa alatom. Znam da sam vas doveo pred svršen čin, ali ja samo izvršavam naređenje. Nalog je potpisao načelnik policije i ja moram bez odlaganja da ga izvršim. Ova kuća je još pre 6 meseci predviđena za rušenje. Napolje. Imam nalog, gospodine Andrejeviću. Nemaš nalog. Napolje. Original je na sigurnom mestu. Koliko za 5 minuta ne napustite kuću, počinjemo sa rušenjem. Onda ćete morati. Thank you.
da ti siđi. Otišao je. Rekao je da me ostavi. Gde ti je otac? I on je otišao. Su gradili kuću. Majstori su vikali, dižemo sleme. Kuća neka je blagoslovena, domaćin živ. I zdrava familija. Čini mi se da mu čujem srce.